Zašto sve više mladih bira da živi na selu, koliko je tome doprinjela akcija resornog ministarstva koja im poklanja kuće, da li će i ove godine nastaviti sa naseljavanjem srpskih sela, pitamo naravno ministra Milana Krkobabića koji je za sve ovo zaslužen. Dobro jutro ministre, dobro nam došli. Je li zaista srpsko selo lepše od Pariza? Jeste li očekivali ovakvu interesovanje javnosti? Dobro jutro sad, da li je lepše? To je u oku posmatrača, ja. Pa ćemo vidjeti. Jeste lepše. Ali trenutno možemo da kažemo da jeste i ja ću uvek to reći. Neko će reći da sam pristrasan, ali zaista je Srbija predivna. I ove godine vlada veliko interesovanje za dodelu kuće. Vi to radite jako, da kažem, transparentno. I to je jako dobro, jer ljudi vide, imaju utisak, vide koliko idemo napred, vide da se nešto dešava, vide da se pomaže tim ljudima i da stvarno mogu da ostvare svoj san ako žele. Pa evo, jedna lepa prilika koju ste mi omogućili, vlada Srbije usvojila je programe. Nastavljamo, znači, sa kućama, dodelom kuća, nastavljamo sa minibusevima, nastavljamo sa susretima sela, pripremamo pomoć zadrugama. Radit ćemo nešto ove godine i da obnovimo domove kultura i da pokrenemo neke privredne delatnosti za te ljude koji odu u te kuće. Znači, izuzetna aktivnost. Krenuli smo evo rano, juče je bio Sveti Sava, jel? Evo, danas je prigodan dan da upravo saopštimo neke stvari. Znači, intenzivno se radi, okrećemo se snažno ka tom ruralnom delu, ka seoskom delu. Ja bih tu istakao izuzetno bitnu stvar, to je investicioni plan predsednika Republike Aleksandra Vučića. Čuli smo, to su kapitalne stvari, to je osnov za ovo naše delovanje. Lokalni putevi, čuli ste, nema sela ako živog, ako nema tog lokalnog puta, regionalnog puta, magistralni putevi su napravljeni. Planira se izgradnja vodovoda i kanalizacije u preko 80 samouprava dole na jugu. U 110 to su preradni centri za otpadne vode. U 500 sela širokopojasni internet u naredne dve godine. Znači, to su izuzetno velika investiciona ulaganja, ali više od toga je bitnije ono opredeljenje države, znači da krene put sela. I onda se nadovezujem na ovo vaše pitanje, na konstataciju. Upravo to su odgovori na pitanja koje postavljaju ljudi sa sela. I mi dajemo te odgovore. Ključno pitanje je prazno selo je prazno selo i ne vredi pričati o njemu. Znači, krov nad glavom, neki novi ljudi, mladi ljudi, a u ovoj akciji smo uspeli da to budu ljudi do 30 godina starosti. Evo, statistika kaže tih 600... Često sa malom decom to su ljudi. 651 porodica, prosek godina 30 godina i imamo zaista, evo, domaćinstva sa petoro dece, pa sa četvoro, sa troje, imamo i samce. Znači, jednostavno ovo je krenulo. I sad nastavljamo. Koliko ste kuća podelili, koliko planirate da podelite? 1.200.000 je, da kažem, vaš budžet po kući. Pa evo, prošle godine, znači, to je bilo 651 kuća, precizno sad govorim. Imali smo negde oko 686 miliona dinara. Precizno je utrošeno. Tu je računica veoma prosta. Tu nema igrarija. 1.200.000 je po jednoj kući, ostaje i dalje. Znači, to je nekih 10.000 evra. Pronalazi se kuća, nađe se domaćin koji želi da proda, ide se u opštinu, izvrši se procena. Ti papiri uglavnom se lako prikupljaju. Neke mi radimo službeno, neke oni sami. Bitno je da evo sad nas slušaju, gledaju nas slobodno. Inače već ima ogroman broj zahteva. Mi smo imali oko 1000 zahteva u ovom prvom delu. Sad očekujem da će biti mnogo više. Slobodno, evo, mladi ljudi, ovo je moj poziv. Danas koji ste možda mrgodni, možda ste kivni na svoje ukućane, pa kažete hoću da se osamostalim. Možda se ne slažete sa svekrom, ili su u vezi, žele da zajedno žive negde, žele da budu svoji na svome. Slobodno potražite. Ovo je nešto što je potpuno izvesno. Zavisi od vas, od vaše volje da pronađete, a mi smo, Boga mi, ovde, od predsednika Republike, vlade Srbije, da ne zaboravim, lokalni samouprav opštine, spremni da izađemo u susret. Ministre, hoće li biti dovoljno novca za sve te kuće? Evo sad smo izdvojili 500 miliona. Ja očekujem da će to da nestane već za mesec, dva, čim objavimo javni poziv, a onda nas čeka spremnost da izdvajamo dodatna sredstva. Ja sam načelno razgovarao sa predsednikom Republike Aleksandrom Vučićem. Njegov odgovor je bio veoma, veoma logičan. Nemojmo da prejudiciramo stvari koliko. Uvek će biti novca za te stvari.
onoliko koliko bude zahteva, koliko stvarno tih mladih ljudi želi da se vrati u selo, država Srbija će naći sredstva. Mislim da je to najpošteniji odgovor. Znači, jednostavno... Postoje neki uslovi koje moraju da ispune ti bračni parovi, da žive tu dve godine, tri, pet, deset... Pa imaju, mislite, kad dobiju kuću. Da, vežemo ih 10 godina, ne mogu da otuđe tu kuću, podrazumeva se. Pa nema ovde igrarija, ovo ne radimo da bi neko pravio posao bez veze. Ovo radimo da bi oživjeli sela, da bi ljudi konačno dobili svoj krov nad glavom. Znači, 10 godina ne mogu da je zalažu, ne mogu da bilo šta rade, da otuđuju ili slično. Znači, kontrolisat ćemo to. Ko je najviše zainteresovan za te kuće? Jesu li to bračni parovi, samohrani roditelji, mladi poljoprivrednici? Pa evo, neka statistika govori od svega pomalo ovog što ste vi rekli. Interesantno je da imamo nekoliko desetina mladih poljoprivrednica, znači devojaka, koje žive u zajedničkim domaćinstvima na selu i rešavaju, što je meni atipično za Srbiju, da budu samostalne. Mladi poljoprivrednici takođe. Ali imamo i ljude iz gradova. A postoje li neka mesta koja su popularnije od drugih? Gde imate najviše zahteva za koja mesta? Pa imamo u Vojvodini od Kikinde, Nove Crnje, da ne nabrajam, pa dole do Pirota, znači širom Srbije. Vojvodina je veoma interesantna. Profesije najrazličitije. Mislim da u ovom programu u prethodnom periodu smo imali 4, 5 ili 6 profesora filozofije i pitanju su žene, gospođe, koje predaju srednjim školama ili osnovnim određene predmete, nemaju kuće, prosvetni radnici, i oni su konkurisali. Dalje, ljudi zanata, od stolara, mašin bravara, da ne nabrajam, znači najrazličitiji. I tu je bila jedna interesantna stvar. Često smo razmišljali da dobije on kuću. I često ide ta... To je utemeljeno razmišljenje. Šta onda, čime će se baviti? Ali pocenili smo ih. Svi oni koji su krenuli, već imaju neki plan. I sad mi govorimo ovde, rekao sam u uvodu, da ćemo se bazirati da u narednom periodu im damo određene postice. Ne samo za njih, nego za sve one koji žive na selu, žele da pokrenu neku privrednu delatnost. Ići ćemo i sa tim programima. I to ćete im pomagati. To je svakako lepa vest. A da li ministarstvo kupuje i minibuseve za prevoz ljudi po selu i dalje? I o tome smo pričali. Nastavljamo, evo, idu minibusevi, znači ići će javni poziv, lokalne samouprave. E, sad ovde je specifično. Orijentisat ćemo se pre svega na ovu četvrtu grupu razvijenosti opština. Znači, to su one najmanje razvijene, devastirane, u rubnim područjima. Želimo da regulišemo pitanje tog prevoza. Istovremeno najavljujem ozbiljan rad na detaljnom programu rešavanja te mobilnosti i prevoza stanovništva u tim delovima Srbije. To ćemo raditi sa saobraćajnim fakultetom. To zahteva zaista dobru pripremu, ali ići ćemo i na neku vrstu javne rasprave. Nikad ne možete da potrefite to onako kako valja ako ne pitate te ljude šta misle. Jasno. Kada su u pitanju zadruge, vi ste često isticali značaj zadruga po selima. Zadruge su jedno vreme bile potpuno zamrle dok vi niste rešili da ih oživite. Zadruge. Zadruge su alfa i omega u Srbiji i u velikom broju zemalja od Francuske, Španije, Italije. One su interesantne, bitne i nezaobilazne. Sad sam veoma precizan. Svuda tamo gde imamo mali i usitnjen posed. U Srbiji je posed mali, ne prelazi u proseku 6 hektara, na jugu 3, a usput usitnjen. Znači, jedina šansa da ti domaćini, a ima ih 570.000 u Srbiji, pazite, 570.000, starosna dob preko 63 godine. Moramo da brinemo o tim ljudima. Ako želimo da opstanu, da žive od svojih domaćinstava, oni moraju da se udruže. Samo udruživanjem rešavaju stvari. Znači, zadruga je imperativ i nema više priče da li treba zadruga ili ne. 1000 novih je formirano. Neće gledalcima mnogo značiti šta znači 1000 formiranje za 4 godine ako im ne kažemo da se gasilo po 100. To je čak i više sela. Ima neki zadruga koje objedinjavaju više sela. Najmanje je 5 domaćina. Pa računajte. 1000 zadruga po najmanje 5 domaćina. To je 5000 domaćinstava u to što vi kažete preko 1000 sela koje je rešilo da se udruži. Znači, krenuli smo i tu nema stajanja. Ako žele da to što proizvedu postane stvarno roba, da bude izloženo tržnici i da bude naplaćeno. Tu nema. Čekaju ih, evo sad ponovo idemo u novi program, novi podsticaji.
za zadruge, voćarske, pčelarske, stočarske, da ne nabrajam. Znači, do sada smo uložili preko 2 milijarde i 200 miliona dinara. Ministre, hvala vam na izdvojenom vremenu i gostovanju u našem jutarnjem programu. Hvala vam svemu ovom pozitivnom što ste najavili. A dokle ste stigli, pričat ćemo i sledeći put kad nam dođete u goste, a tad ćemo malo i o penzijama, da malo zaintrigiramo naše gledalce i da najavimo vaše sledeće gostovanje. Apsolutno sam saglasan, jer bez brige za socijalno ugrožene, bez socijalno odgovornog društva, nema nam opstanka. Tu smo rešeni da definišemo potpuno nove politike posle ovih izbora, a pre svega novu socijalnu politiku. Meni je drago što kad dođete kod nas u emisiju, kada ste mi gost, vi najavite nešto, a već narednog puta mi možemo pričati o realizaciji. Možemo, evo. I onda možemo da pratimo sve šta radite. Hvala vam. Hvala još jednom.